Gde ste naranđo si? O, gde si bre? Ajde da vidim. Ajde da vidim. Četvrtkom ste tu, znači. Vidim, svi ljudi izneli. Tako je, tako je. Znaju da dolazite. Da si mu je red. Tako si mu red, četvrtak. Pa da je ja. Hvala Vera, ima li ladno malo? Ne. Samo Žeško. A? Samo Žeško. Žeško, da. Svaka čast.